Dobrodošli u naš novi video. Danas mi pravimo slajm. Evo nam pasta za zube, gel za kosu, pena za brijanje, šampon. I to je sve. Kašika, posudica. Sad počnemo u video. Počnimo. Ajde. Prvo će nam trebati ovo. Nema više. Gotovo. Tata, zatvori. Pasta za zube. Trebalo je nam malo više. Mi ćemo ostaviti malo njima da prve zube, ali ne mora se. Malo i ljuti. Evo, sad sa šampon. Namognite to. I upriska. Dosta. Pipaj sad, ovako. Ajde, ti pomognu. Da. Pena za brijanje. Tata, kako da otvorim? Pazi, ovako okrenu. Da? Ćemo zajedno. Da. Da. Sada mešaj. Reci, nastavit će se video kad promešam. Nastavit će se video kad promešam. Čekaj.